Postavljamo radna tela, to nam je obaveza, mogu ćemo lakše funkcionisati posle današnje skupštine. To je jedan deo, drugi deo su godišnji izveštaj 2023. godine. Izveštaj rebalansi mjesnih zajednica, to su neke usklađivanje njihovo sa poslovanjem i sa budžetom. Nešto što je bitno, već smo nekoliko puta pričali, znači stavljanje van snage odluku o pokretanju javnog privatnog partnerstva koje je Inđija trebala da formira sa privatnim partnerom. Znači to stavljamo van snage i pružamo podršku GFI Shoji japanskoj kompaniji da osnuje svoju slobodnu zonu. Kako očekujete da će funkcionisati parlament u narednom periodu? Kako se očekivaju? Kako se očekivaju? Očekivanju su da će biti baš onako kako parlament treba da izgleda. Znači sad imamo tu negde dobar broj i opozicionih odbornika koji se aktivno zaista bave svim pitanjima, što je meni drago i što ćemo moći da razgovaramo. Mi svakako mislim da negde i razgovaramo o tim stvarima, ali negde mislim i da oni to mnogo više koriste na društvenim mrežama gde mi ne možemo na adekvatan način da odgovorimo, niti želimo da se bavimo sada tim stvarima. To se onda prelazi, videli ste skoro i da je bila jedna jako ružna situacija gde su se odbornici svađali sa našim koalicijnim partnerima, tako to zaista mislim da nije mesto na društvenim mrežama. Ja sam apelovao nekoliko puta da se sa tim prestane, jer zaista nije primereno nekom ko želi da vodi politiku, ko želi jednog dana da vodi ovakav grad kakav je Inđija, da se bavi tim stvarima, da koristi takav rečnik, ali sve govori to o njima. Tako da nadam se da će to prestati, a da ćemo u ovoj prostoriji ovde voditi civilizovan razgovor i da ćemo moći oni sa idejama, mi sa nekom realizacijom da izađemo pa da vidimo, što da ne, jednog dana i da se usaglasimo oko neke teme, ja se nadam da je to u korist svih građana. Prošlo je nešto više od mjesec dana vašeg mandata, kako ste zadovoljni i kakvi su planovi za dalje? Pa planovi za dalje su izuzetno veliki. Ovo sad što smo radili ovih mjesec i po dana, mislim da je čak tačno mjesec i po dana. Pa prošlo je poprilično naporno, turbulentno, nekih većih stvari naravno da se nisu desile, ne znam mislim šta se očekuje, ali ono nešto što sam ja sebi zacrtao kada sam preuzimao tu funkciju, po meni se sve to ostvaruje, iznao sam stavove u nekim stvarima u kojima ću i nastaviti i dalje da se bavim, da li se to svima sviđa, pretpostavljam ne, ali jednostavno kao što sam rekao morat ćemo prvo sebe da menjamo, onda ćemo morati i mnoge druge stvari da menjamo, tako da sa mnogim stvarima naravno da nisam zadovoljan, ali se trudimo da radimo, da menjamo i da napredujemo. Osluškujete potrebe građana, tako? To je ono što je najvažnije. Tako je, da, non stop smo sa njima u kontaktu. Zvanično jer ti smo krenuli sa prijemom, svi bili kad ćemo razgovarati, kad ćemo, to je negdje su planirali septembar, početak oktobra, to ćemo imati velike razgovore, planiramo da idemo u sve mjesne zajednice, da razgovaramo sa svima, da probamo, znači i ja, i moji i direktori i načelnici, da probamo da čujemo sve te ljude koji ne mogu da dođu ovdje da nam to prezentuju, svakako da ljudi koji ovde često i dolaze, sa njim sam već i razgovarao i pokušavamo da rešavamo neke stvari, uvek ima rešivih problema koji se provlače decenijama, pa onda kada dođe novi predsednik, sad će onda reši jednostavno ni jedan predsednik, nema čarobni štapić da reši neke stvari u trenutku, a da saslušam svakog, da ga pogledam u oči, da razgovaram sa njim i da mu kažem da ću sve dati od sebe, to naravno da ću da radim uvek.